Dobro jutro svete. Srećan vam petak, dobro jutro i dobrodošli u još jednu epizodu Dobro jutro sa Jadrankom. Nadam se da ste dobro, nadam se da će petak da bude divan, da će onako nešto mnogo lepo da vam se desi, da će završetak ove nedelje biti zaista fenomenalan i da se nekako otvorimo i ovoga jutra svi zajedno, zajedničkim snagama, zajedničkom ljubavlju i zajedničkom dobrom vibracijom, da se otvorimo za sve dobro što će ući u sve naše živote zajedno i individualno. Afirmacija ovoga dana glasi: prepuštam sve svoje brige Bogu u meni. Meni je ovo jedna od omiljenih afirmacija koje koristim svakodnevno i ona mi je zapisana, oni ljudi koji rade sa mnom jedan na jedan i koji idu na moje radionice, to jest moji polaznici, oni znaju da ja imam svoje ciljeve napisane u obliku afirmacija i imam ih ispisane na jednom papiru, na dva lista papira u stvari, i nosim ih svuda sa sobom u masci od telefona. Čitam ih nekoliko puta dnevno i jedna od poslednjih afirmacija je meni baš ova, koristim je svakodnevno i svakodnevno mi je tu negde isprogramirana sada već, stalno mi je tako tu negde u malom mozgu, što se ona kaže u narodu, kada god me obuzme neka briga ili kada mi onako krene prva misao kako ću nešto ili kada čujem nešto što me nije usrećilo nego nešto što me malo rastužilo ili negde zabrinulo, uvek se vratim tome da ima neko ko zna bolje od mene i ne moram uvek da znam kako će se nešto desiti, ne moram uvek da znam svaki korak koji me čeka, ali ono što znam jeste da verujem da će biti sve za moje najveće dobro. I uvek tako bude. U mnogim svojim videima vam govorim kako vrlo često nam se desi neki kontrast da bi nam baš taj događaj bila prilika za napredak i rast. I želim da vam jednostavno dam neku nadu i da vam dam jednostavno ovu tehniku koju ja koristim u vidu jedne jedine rečenice, a to je ova današnja afirmacija koja mi uvek pomaže za konkretne stvari u životu. Kada nemam dovoljno novca za nešto što jako želim ili što mi je potrebno, izgovaram, kada god mi dođe misao kako ću obezbediti novac za nešto, konstantno izgovaram ovu afirmaciju, da prepuštam prosto tu brigu Bogu u meni, da me On vodi, da me On nosi, da On zna, da ja uopšte ne moram da znam, jer ja verujem u to Božije i Božansko u sebi i pozivam vas evo ovoga dana da počnete da verujete i vi u tog Boga u vama, univerzum, kreatora, kako god hoćete da ga nazovete, ali to nešto božansko u vama, tu neku silu, neverovatnu silu u vama koja zna, iako vi možda ne znate u ovom trenutku na svesnom nivou. Iskreno se nadam da će vam ovo značiti. Želim stvarno mnogo da vam se zahvalim na svim komentarima ispod svakog videa koje ostavljate i uvek mi je mnogo drago da pročitam. Znajte da svaki komentar pre svega meni znači izuzetno mnogo i ljudima koji ih čitaju, jer stalno dobijam poruke kako je nekome moj video pomogao, a kako je još dodatno osetio sve to jer je pročitao komentare i pročitao je vaše iskustva, iskustva drugih ljudi i onako se osetio još više da pripada zajednici i da jednostavno nije sam na ovom svetu. Tako da vam hvala zbog toga, hvala vam što delite moje videa, hvala vam puno što podržavate moj YouTube kanal, ukoliko niste, stisnite crveno dugme pored moga imena, zapratite moj kanal, potpuno je besplatno, meni će da znači mnogo, hvala vam do neba, ajmo da širimo ljubav, uživajte u vikendu, voli vas i ljubi vaša Jadranka. Ćao!